Veliki i srdačan pozdrav svima, moje ime Sanja Ćirković, a ovaj video je još jedan nedeljni prikaz anđelskih poruka i vodstava. Ovog puta je za nedelju od 15. do 21. jula 2024. godine. Od kada je Sunce u raku, na izvestan način učimo surfovanje po emotivnim talasima. I to je uvek kada je Sunce u raku. Ovog puta ti emotivni talasi jesu karmički. Sa ulaskom Sunca u raka, sve ono što niste otpustili u ribama dolazi kao jedan emotivni talas, ulazi u naše emotivno telo i svi ti obrasci koje niste otpustili, sa kojima niste sebi dopustili da se sretnete, da ih vidite, da se njima bavite, sada dobijate emotivni talas. Morate da osetite svu tu karmičku priču koja je dalje živi u vama. I do sada smo prolazili upravo taj osjećaj da osetimo tu karmičku priču sami sa sobom, i dok je bilo Sunce u drugoj dekadi, sa svakodnevnicom, kroz svakodnevnicu, a sada, kako je Sunce u trećoj dekadi, bavimo se odvajanjem od zavisnosti, emotivne zavisnosti od društva. Zavisnost od društva je u svem onome gde razmenjujemo ili proveravamo, imamo potrebu da proveravamo sa onim, jesi čula šta su objavili mediji, jesi pročitala taj članak, jel znaš šta rade, znaš li šta planiraju, proveravanje, ne znam, Instagrama, Facebooka, sve nešto gde se društveno svi neki talasi, pokreti, dešavanja, jednostavno odvijaju. Mnogi ljudi, pogotovo oni koji još uvek imaju potrebu da prate šta se to dešava, i nema veze da li je to preko komšijskog plota ili je to globalna priča ili u državi, u ekonomiji, u finansijama, jesu oni koji bi želeli da se društvo, svet kreće u određenom pravcu da bi se oni osjećali emotivno sigurni. Sva ta neka potreba je znak da imate negde u sebi deo koji je ranjiv, deo koji je nezreo, odnosno svi koji konstantno proveravaju su oni koji imaju na tom mestu nerazvijenu veštinu snalaženja. A zapravo to je da umete da umirite sebe. Znam da će mnogi reći da odavno ili već neko vreme uopšte ne prate medije. Međutim, nemojte misliti da ste se potpuno isključili iz tih emotivnih tokova društva. Jer smo mi povezani svojim ličnim emotivnim telom na tu kolektivnu svest i taj deo emotivnog aranžmana. Tako da, iako vi ne pratite direktno, možete da proverite, to je ako imate krug prijatelja sa kojima jednom nedeljno idete na neku sportsku aktivnost, ako izlazite negde, imate zajedničko neko druženje, tematsko, ili izlazak u grad, ili jednom mesečno, dva puta mesečno birate gde će da putujete zajedno. Što znači da, iako ste se odvojili od medija, ne znači da ste se potpuno odvojili od želje ili težnje da ipak ovaj svet, ovo društvo kome pripadate, ide u pravcu kojim biste vi želeli. I naime, upravo kod duhovnih ljudi, osjećate tu težinu i gustinu bombardovanja u medijima. I da, isključite se, jer zaista više vas ne izveštava o nečemu što niste već čuli, već videli. Znači, ok je ako je ta težnja.
ali nekada biraju ljudi da se isključe od medija samo da ne bi čuli nešto što će da ih dotakne upravo na mestu gde su i dalje otvorena vrata, gde spoljni svet može da manipuliše njima. I to je onda izbjegavanje da vidite istinu u sebi. I tema ove nedelje jeste talasi plime koji oblikuju ili koji kreiraju istoriju. Upravo zbog toga što sam radila na televiziji, ali mislim da kroz to smo svi probili i shvatili istinu, da svi mediji, brendovi, trendovi su formirani, formulisani na taj način da upravo stižu do vas na mesto gde ste ranjivi. To je ranjivost koja je posledica vaspitavanja u detinjstvu, jer u detinjstvu niko nas nije učio da smo dovoljni samim tim takvi kakvi jesmo. Da sve što nam je potrebno jesmo sami sebi. Već vaspitanje je uvek bilo da morate da imate diplomu, da morate da se držite normi, standarda, kodeksa, oblačenja, ponašanja, svega ostalog, da biste se uklapali u društvo, da biste bili dovoljno da budete prihvaćeni sa onim što već jeste. Sa onim što već jeste. I pored toga, takvog nekog te baze, konstantno programsko bombardovanje koje vam govori direktno ili indirektno, niste dovoljno mršavi, niste dovoljno mladi, niste dovoljno zdravi, niste dovoljno ovog, niste dovoljno lepi, onog i ostalo. Ali nemojte da brinete. Mi imamo rešenje. Mi vam trebamo. Takvi sistemi, takve strukture vezuju ljude da zavise od njih, a daju im taman toliko da se ne odvoje od njih. Jer ako ne je upalio ovaj lek da biste bili dovoljno zdravi, evo, taman su nove studije potvrdile, imamo nov lek. Sada ćete biti lepši uz ove proizvode koje prodiru, imaju 10 puta jaču neku kiselinu, neki kiseonik, utice kiseonika, bilo čega. Znači, to je taj princip i zaista ne kažem da je bilo koja kampanja od svih tih bila napredna i dobra. Međutim, objašnjavam vam princip na koji smo bili otvoreni zbog toga što nismo u nekom delu svog bića imali tu emotivnu sigurnost, stabilnost, emotivni temelj. U svakom trenutku, u svakoj oblasti može da se pojavi nešto gde će nam biti potrebna pomoć. Birajte one koji će vam reći, ok, ja ću ti pomoći, ali je moj cilj da ti shvatiš da si sam dovoljno sebi. Da ti to možeš ono što ti ja govorim. Znači, to je pravo formiranje jedne ličnosti koja može da teži ka novom svetu i novim energijama i ultimativno novom društvu. I u ovoj nedelji, u tim nekim talasima, zapravo ovaj talas počinje u ponedeljak kada se sreću Mars i Uran. To je energija koja mora da napravi promenu i gura taj talas, znači pravi i gura taj talas, dok sredinom nedelje kad Pluton pređe na nulti stepen Vodolije, inače to je njegov master stepen, onda će u stvari pružiti narodu, jer je u pitanju nulti stepen Vodolije, iz naroda će izvući moć, snagu, da napokon kažete dosta je. Više ne dopuštam da budem šamarana ovim istim talasima, da mi iscrpljuju, da mi ulivaju dramaturgiju i da me zapljuskuje ta dramaturgija koja se stvara veštački. Što može biti u braku, što može biti na poslu, što može biti od prijatelja, što može biti nekog društvenog angažmana, može biti od opšte politike, može biti
od sporta, jer i u sportu svuda ima neke politike, svuda ima nekih manipulacija. Znači, negde se zvanično razvodite, a te razvode, naravno, pun mesec u jarcu koji se dešava naredne nedelje. Znači, na kraju, u stvari, na samom kraju nedelje, 21. I to je jedan deo gde zaista prolazimo potpuno drugačije na novu vremensku liniju. I pitanje koje nam pomaže u ovoj nedelji jeste na kojoj zemlji biram da živim. Zbog toga što upravo u svemu onome što se dešava u ovom velikom talasu isplivaće toliko emotivnog sadržaja da neće moći da ostane skriveno više, čak što i kod onih koji su negde potiskivali ili držali u standardima, u normama. Moraće da isplivaju na neki način sve te neke energije i možete zaista videti određene talase kojima to neko, uslovno rečeno, ohrabrenje, snaga, odvažnost da se nešto uradi. Neki će gurati preko svake mere, preći će preko nekih granica, pa ćemo čuti u medijima, svi će na neki način čuti jer će to odjeknuti. Ali odmah ćete videti talas onih koji su duboko u borbi, borbi za opstanak, koji se još uvek bore sa životom i njihovo nezadovoljstvo. Dok s druge strane, oni koji su već prepoznali negde ukus, miris, nešto što se tiče tih novih energija i negde su prevazilazili svoje karmičke obrasce, svoj ego aranžman, negde peglali, unapređivali, videli koji su produkti moje energije, gde ja to investiram, šta u šta ulažem, šta proizvodim, svoje misli, svoj mentalni sistem reprogramirali. Sada, sve više te osobe zrače, to jest ulaze dublje i počinju da zrače zakonom privlačenja, počinju da privlače nove mogućnosti koje im upravo služe, jer su na svetloj strani, jer imaju taj optimizam, jer imaju pogled na svet koji je pozitivan i jedino što žele jeste da bude nešto optimistično, pozitivno, da utiču, da imaju pozitivan uticaj na društvo, na ljude, na svoje zajednice. Počinje sve više emotivna strast za neke nove, lepe, svetle stvari. I upravo anđeli u ovom pogledu naglašavaju da ovo pitanje, ako budete istrajni u trenutak, naćete se negde gde zaista ili biste bili frustrirani ili nešto što vam je bljak, pitajte se da dok ne napravite reakciju, dok ne kažete, dok ne uradite, dok ne definišete, ne donesete vi odluku, da li sam, na kojoj sam strani? Znači, na kojoj sam strani? Da li ovo što iz mene izlazi i što me navodi na neki određen pogled, odluku, stav, da kažem, da uradim nešto, da li to vodi ka staroj zemlji ili želim nešto što će me voditi ka novoj zemlji? Ovo pitanje konstantno će vas održavati povezanim se emotivnim telom do te mere da osjećate svoja osjećanja i da ostanete svesni da nova zemlja će doći sigurno i to je ona koja će vam pružiti još mnogo novih mogućnosti, ali da ostanete povezani s emotivnim telom dovoljno da možete da ili da negde ovladate sa novim sistemom upravljanja svojih emocija ili u stvari da budete otvoreni do te mere da pustite vi sami sa sobom da vam se predstave te emocije dok ne vidite gde ste ostali tu emotivno tanki. Tanki u toj veštini da vi upravljate svojim emocijama. Jer emocije ne treba negirati, treba ih prihvatiti, dopustiti da ih osetite, ali ako je to stanje bedak,
Ne smete da dopustite da to stanje ostane nadalje. I upravo ovo pitanje će vas približavati tim svetlim stvarima, toj sve svetlosti u kojoj je radosno stanje, osnovno stanje. I tu ćete pronalaziti sve više sadržaja, pristupa, načina da iako dolaze neki talasi, neke plime, neke oseke, pustite da osetite i da shvatite kako da proizvedete radosno stanje postojanja čak i pored svih tih nekih aranžmana. I ako nemate sposobnost upravljanja emocijama, bit ćete prilično otvoreni za uticaje svega onog čime prilivaju drugi ljudi, a bit će prelivanja na sve strane, mnogih ljudi oko vas, prilivanja društva. A inače u ponedeljak 15. je taj veoma zanimljiv početak, start tog talasa za koji je zadužen Mars i Uran koji dolaze u konjunkciju. U pitanju je taj početak talasa u elementu zemlje, jer bik je prvi znak zemlje, što znači bit će taj potres koji će napraviti talas na zemlji, koji ćemo osjetiti svi, veoma upitljivo će se odraziti na naš život. I znajte da ne želim samo da ulepšavam. Ovo neko lansiranje nečeg novog može jednako biti početak rata ili inovacija koja će služiti za ratovanje. Ali jednako može biti lansiranje nekog vašeg projekta koji će biti vaš nov pohod. Znači, nov životni pohod. 26. stepen je zbirno 8, njime vladaju Saturn i Jarac. To je neko dugotrajno posvećivanje nečemu što želite zaista da ostvarite. Ako lansirate neku ideju, bit će vam teže. Ali ako i nemate ideju, šta je to ono konkretno čemu se posvećuje? Lansirajte posvećenost. Budite posvećeni onome čega želite da bude više. Onog što želite i da vi manifestujete kroz sebe nešto čime ćete doprinositi. Upravo tom nekom sve većoj količini svetlosti koju želite da napokon bude dostupnija svima. I ovo je susret Marsa koji predstavlja ego. Ili ja sam. Uran je onaj koji donosi energiju promjene, ali njegova definicija sad je dosta. Znači, tu na tom mestu sad je dosta toga. Možda na šokantan način ćete se sresti sa tim da je dosta više nekog ja sam. Na neki način, nečeg što ste bili kao ja sam do sada je dosta. Tog istog dana i Sunce u kvadrantu sa Hironom, što je za mnoge napokon probijate da vidite da je isceljenje već nastalo. Mene više to ne boli, a isto je došlo na isti način, istim rečima, istim uticajem. I zaista za mnoge koji su bili posvećeni svom isceljenju, ovo može biti jedan trenutak velikog razotkrivanja. A s druge strane, za mnoge će biti možda zaista velika frustracija da upravo ono, možda upravo isceljenje koje gurate nikako ne daje rezultate i tu možete da budete frustrirani. A to je trenutak da shvatite da lekcija iza svega ovog jeste da sami svojom težnjom da uradite nešto ili da znate šta je ono što bi vas iscelilo, je u stvari time stojite na putu sobstvenog isceljenja. I možda i jedino sada kada Sunce rasvetljava taj kvadrant, da sada u stvari je potrebno samo da priznate ja ne znam šta da uradim, ja nemam rešenje za ovo i da osjećate saosećanje za svoju ranjivost što vi sada u pogledu toga ne znate šta treba da uradite. U tom saosećanju ćete dobiti neki alat da u stvari shvatite da ne morate vi da imate odgovore na sve. Jer onda, znači, težnja da imate odgovore na sve, težnja da znate sve unapred i da imate sve detalje,
je ona koja vas odvaja od uključenosti na više frekvencije, na više vibracije, na višu svest. Odakle će u adekvatnom trenutku, na adekvatan način da vam bude isporučeno nešto čime ćete da doprinesete sebi, doprinesete svom ponašanju, doprinesete nekom svom stavu, kako se postavljate prema nečem. 17. Pluton prelazi na nulti stepen vodolije, to jest vraća se na nulti stepen vodolije, što je njegov, kao što sam rekla, master stepen. I on daje moć, daje snagu ljudima da za sve ono što je talasalo i što je isplivalo i što nastavlja da negde zrači, da podvučete crtu. To je to. Sad je definitivno kraj. Iako vi ne znate šta sledi, kako ćete to da izvedete, Pluton vam daje moć da definitivno potvrdite ovo više ne želim. Naći ću, ne znam, drugog muža, drugu ženu, naći ću drugi posao, naći ću, otići ću u drugi grad, otići ću u drugu državu, samo ne želim da ovaj isti talas iznova i iznova i iznova meni iscrpljuje. 18. Sunce je u sekstilu sa Uranom, to je u odnosu na onaj talas, ono što je podignuto, sada u sekstilu pronalazi se rešenje za vašu emotivnu sigurnost, u kojoj pronalazite to što je slomljeno, to što je proizašlo iz tog šokantnog talasa, kako se stabilizujete, pronalazite neka konstruktivna rešenja i to je ponuđeno sa nekim usklađivanjem. I Sunce iza svega onoga što je negde emotivno podignuto, kao da tka nove emotivne niti i premošćava vaše emotivno telo, znači gradi vam na neki način tu emotivnu stabilnost, navodi vas svojom, rasvetljava i navodi vas da budite sa tim emocijama, da negdje izgrađujete, da sazrevate i da na taj način inovirate sebe. Nakon toga, 19. Merkur je u trigonu sa Hironom i ovo je divno, zaista veoma značajno isceljenje u ovom trenutku. U kome možete da shvatite, ukapirat ćete u stvari da nešto što ste, čime ste pokušavali da izlečite, da iselite sebe, u stvari je mnogo komplikovalo život. I doći će vam na način da nećete biti frustrirani i besni, jer na takvu neku istinu, činjenicu, budemo prilično ljuti sami na sebe. Doći će na taj lakši način, iako ostanete u tom razumnom, ostanete u srcu i ostanete razumni, u toku tog dana mesec prelazi preko strelca i u tom prelasku preko strelca otvara veliki trigon. To je veliki vatreni trigon, nadahnuće koje će pronaći rešenje, koje će vam pronaći šta je to ono što isceljuje, šta je to ta neka iskra vatrenog ideje, vatrene ideje, inspiracije, nešto što će negde ranjivost da isceljuje. 20. Mars će biti u sekstilu sa Neptunom. Tu definitivno će vam biti pokazano šta je neophodno da otpustite da bi se stabilizovalo sve one neke podignute, nestabilne energije, da bi vaše akcije, vaše stremljenje u tom pravcu bilo stabilnije, bilo odmerenije, da se vi osjećate da ste na zemlji, da ste prizemni, da više vi ne održavate neku dramu ili da držite otvorena vrata da dramaturgije mogu da uđu u vaš život. I ovo je definitivno onaj trenutak gde vam Mars podseća neku karmičku liniju. Znači, ovdje se od tog jednog karmičkog aranžmana odvajate. I odmah nakon toga on ulazi u bliznice. Gde veoma lako, dok je Mars u bliznicima, od tog 20. pa sve do kraja godine, može veoma lako da se neko agresivan govor ili konflikt, zaista konflikt da se pojavljuje upravo u toj slici
onoga što se stvara sad kao slika polariteta. Oni koji su još uvijek u borbi i tom nekom zagovaranju borbe protiv nečega, počet će da primećuju kako svi oni koji su na svetloj strani pronalaze negde svoju putanju, da ono čemu su pričali dok su ih svi pravili budalom, počinju da grade nešto, nešto se menja, počinju da se vidi te njihove reči da postaju sve više realnost. I može doći zaista do tog jednog i ljubomore i svega i svačega i upravo te neke nekih komplikata i agresivnih nekih reči, optužbi, bilo čega. I toga budite svesni kao pojave kako u vašem životu, tako na globalnoj sceni. Međutim, ako ste zaista duboko i dosledno posvećeni izgradnji svog duhovnog pogleda na svet, organizacije svog života, vi nećete biti u kontaktu sa takvim energijama osim kad odete u market gde ima mnogo ljudi, gde ili na pijacu, ili negdje gde ste u tim nekim velikim grupama ljudi. I 21. je pun mesec u Jarcu, drugi po redu, koji je na 29. stepenu i u konjunkciji sa Plutonom, koji je na svom master stepenu, nultom stepenu Vodolije. Ovo je trenutak u kome, ako ste spremni da se razvedete od starih režima, ne dopuštajući da upadate u talase osjećanja koje proizvodi možda sam taj razvod, odvajanje od tih starih struktura, 2 sata nakon ovog punog meseca, kada mesec pređe preko Plutona, vi ćete otvoriti novu vremensku liniju. Jer ovo je definitivno, to je to stvaranje istorije. Tih talasa koji grade i oblikuju istoriju. Pluton je onaj koji donosi putanju evolucije. Znači, on gde prođe, tu znate, ups, tu mora da se završi, jer imamo, piše se nova istorija. Znači, ovde definitivno sa ovim punim mesecom, za koji ćete imati poseban video, verovatno već sutra, ovde vam zaista donosim samo da biste osetili taj protok energije i dajem tu osnovnu sliku gde veoma brzo ćete vidjeti da se vama već otvara nova vremenska linija. Jer ovo je trenutak u kome se razdvaja svetlost i dan. Znači, više ne može da dođe do mešanja i uticaja na način na koji je to bilo do sada. Ali ako ne budete pokazali spremnost Plutonu da možete da se razvedete od sistema, ovo je mesec koji inače ima i svoju tamnu stranu, mesec koji je u konjunkciji sa Plutonom, koji je na svom majstorskom stepenu, odvući će vas u najdublje dubine i najdublje tame, one koje nikada do sada niste bili. I ne kažem da ćete proći kroz težinu spoljnog sveta, nego kroz svoje mračne lavirinte na način na koji je to vama teško. I odmah nakon punog meseca Mars je u trigonu sa Plutonom na nultom stepenu, resetujete svoj mindset, svoj sistem, program razmišljanja se potpuno transformiše na tako lep način, dobijate nešto čime, wow, pa ja trebam samo da počnem da se usmeravam i da zadržavam svoje misli na ovaj način i time ću da vidim šta je prve sledeća moja akcija. 21. također i Venera je u sekstilu sa Jupiterom, divna, divna, divna energija, 2 benefika u harmoničnom odnosu koji vas otvara, širi vas da prepoznate šta je još ono što možete da delite, da kreirate, da volite, na koje sve to još načine možete to da izvedete. Zaista divna energija koja nije toliko laka baš u svim segmentima da se prođe, ali znajte da ovo
definitivno ono zbog čega ste došli ovde, da ga praktično izvedete i da osetite kako ste se definitivno otkačili od udice koje je nevidljive, udice energetske koje koliko god da idete napred, koliko god da nešto stvarate, nešto vas vraća i drži vas i dalje u tim nekim energijama koje crpu iz vas nešto. I kao da vas su vas primoravale da morate da se branite na neki način, a u stvari sada shvatite da nije se branite, nego samo da se ustremljujete, da što više jačate svoju svetlost. Što više jačate svoju svetlost, što više emitujete, da bude što vidljivija, samo zbog toga što to vi jeste. Vi sami po sebi neće više se uklapate u te sistemi i imaju da vas ostave na miru. A kreirat će se sve ono što će vas podržavati. Veoma brzo i mnogo lakše nego to što mi možemo iz još uvek ovih pozicija ranjivosti da to percipiramo i da zamislimo kako izvodimo. Što se tiče rituala i za pun mesec, uskoro će biti objava, pratite, jer ovo je krunisanje zaista starog života, starog sistema, starih struktura. I pošto je i drugi pun mesec u Jarcu, veoma je značajan, ako ste zainteresovani, zaista potražite objavu, bit će i na mom sajtu simbolisvesnosti.com, a jednako i ovde u sekciji zajednica. Istovremeno, prvi dan ove nedelje 15. kada imamo taj veoma, veoma značajan uticaj koji može da zbog šoka da zaista podigne mnoge emocije koje je teško tada procesuirati. Upravo tog dana ću raditi seansu emotivnog isceljenja sa vodenim zmajevima i ovo je veliki značajan uticaj svega onog što nismo izgradili da možemo da budemo imuni na šokantne energije. Jedno je biti šokiran, a drugo je da li ste ostali zaleđeni još ne znam koliko meseci ili iz tog šoka povređujete i sebe i ostale. Znači, veoma zanimljivi trenutak u kome su se pojavili vodeni zmajevi upravo sa ponuđenim ovakvim energijama. Tako da potražite, kažem, jednako na mom sajtu ili u sekciji zajednica, ako želite da budete deo ove seanse ili rituala. Karte izvlačim iz špila karata Magical Dimensions, zbog toga što, o da, neke magične dimenzije nam se pojavljuju, koje žele da nam pokažu da su jednako tu, da možemo da počnemo da ih biramo, isto koliko i sve one koje su nam već poznate i koje daju uvek poznate rezultate. Tako da, izvlačim tri karte, sve tri su zajednička, priča u protoku i odnose se na sve nas. Jedino ako osetite kad ja izgovaram karta broj 1, 2 ili 3. Ako ste osetili da neka rezonuje sa vama, da na neki način je osjećate, tu poruku malo specifičnije slušajte, jer ona vam daje nešto, neko usmerenje, neko vođstvo kojim ćete da se uskladite sa protokom energije druge dve karte, da biste imali taj skladniji protok kroz ove prilično talasaste energije ove nedelje. Ako niste osetili rezonovanje ni sa jednom od tri karte, onda dobro slušajte da u tumačenju svake pojedinačne energije, to jest karte, nešto vam skreće pažnju. Na nekom mestu, bez obzira da li je to, vi ste rekli da je u odnosu na moje reči, na koncept ili boju, simbol, broj na karti, nešto što vi možete da primetite jeste u stvari nešto što traži vašu pažnju, jer to je buđenje vaše unutrašnje mudrosti koja će vam biti potrebna u određenim trenucima tokom ove nedelje. Ali zato u tim trenucima čak i ono što vaš logički um ne razume, šta ja to razumem, na kako razumem kad ne razumem, nešto je u meni, pozdravite, izrazite poštovanje i zahvalnost za taj deo vas koji nije potrebno da razumete sad, već da mu dopustite da vam pokaže kako možete drugačije da odreagujete,
da delujete, da posmatrate onda kada se bude pojavio trenutak za to. Prva karta u ovoj nedelji jeste exiled ili izgnan. Osjećaj da ste izgnani. U pitanju je karta broj 14, to je zbirno 5, što znači promjena je. Iluzija separacije, razdvojenosti, takođe odvojenost kad niste konektovani sa nečim i izolacija. Za one koji su prepoznali kartu broj 1, s jedne strane, ova nedelja vam dolazi da vam pokaže gde ste možda celog života bili toliko drugačiji, da ste imali osjećaj da ste izolovani od ostatka sveta, gde ste možda očajnički tražili da se uključite u neke tokove društva, da biste bili uključeni, da više sebe ne osjećate čudakom ili na bilo koji način. A s druge strane, možda za one koje su upravo sebe odvojili od vesti, od društva, od svih tih nekih možda i ljudi koji se bave životima drugih, trećih ljudi, pričaju sve i svašta. Znači, da ste se odvojili od tih nekih starih društvenih angažovanja, sada može da vam bude pokazano da ste stvorili malo i preveliku izolaciju i da je vreme na neki način da izađete, ali možda vam neće biti lako. Jer ste napravili suviše veliku diskonekciju, ali zato povezujte se sa sobom. Uvek je znak da niste imali dobar odnos sa sobom. Znači, i na mestima gde se budemo upoznali sa time da nemam, da sam zavisna od spoljnog sveta na neki način, tu je u stvari mesto na kome nemam ja dovoljno izgrađen odnos sa sobom. Nemam ja za sebe strpljenja, nege, negovanja, takta, dok ne nađem adekvatno negovanje kojim ću sebe da zbrinem, kojim ću sebe da umirim. Ta konekcija će vam doneti i uzvišeniju konekciju sa duhom, ali će vas navesti na pravi način i dati vam određen pogled i onim čime sada ste sposobni da utičete na spoljni svet i upravo tamo gde ste bili u izolaciji, gde ste bili možda razlog zbog koga ste se povukli će biti drugačije predstavljen. A s druge strane, primetit ćete za one koji su možda celog života smatrali da negde su odbačeni zbog nečega, vama će biti data kroz tu konekciju sa duhom pogled ili osjećaj ili mogućnost da u stvari počnete nešto da izvodite na način da ćete shvatiti da vas više niko ne... Upravo da zbog onog zbog čega ste osjećali sebe čudakom, sada stvara neki doprinos, sada nekome služi. Veoma lepa energija. Druga karta sa ovu nedelju jeste uzvišenija perspektiva, broj 21, inače 21. je datum kada je pun mesec u Jarcu, a inače i prethodni pun mesec u Jarcu, koji je bio u junu, je takođe bio 21. 21 je istina će vas osloboditi, a ovo je uzvišenija perspektiva koja dolazi sa pratećim energijama kosmosa, buđenja svesti i jedinstva. Upravo ta uzvišenija perspektiva vam dolazi i vidim sad kako se povezuju ove energije, međutim oni koji su prepoznali kartu broj 2 kao svoje vodstvo, znajte da će vama na mestima gde se osjećate pod uticajem spoljnog sveta, gde možda želite još više da pobegnete u izolaciju, da još više sebe osjećate da ne želite da budete deo ove zemlje, deo ovakvog sveta, deo ovakvog naroda.
vama će doći drugačija perspektiva, znači hteli ili ne hteli, vidjet ćete nešto potpuno drugačije, vidjet ćete gde je opet vaša slabost, da pokažete sebe, da budete vi više od onoga što ste ikada do sada bili, nešto s čime možete vi da menjate perspektivu i onih koji su još uvek u borbi. Za vas imam osjećaj, evo sad mi je došlo, da ako ste odgledali moj video koji sam juče postavila upravo o tim nosiocima svetlosti koji su iscrpljeni i umorni, pogledajte ponovo. Nešto će vam dati drugačiju perspektivu. Međutim, ta neka uzvišenija perspektiva iz koje ćete vidjeti možda i svoju misiju, svoju svrhu, šta god već na neki potpuno drugačiji način, doživljaj sebe sa onim ko vi jeste, dolazi da bi vas uključilo u neke drugačije tokove jedinstva. Jedinstva sa sobom i jedinstva koje možete, tog zajedništva koje možete da kreirate sa drugima. I treća karta za ovu nedelju jeste Dreamscape ili taj prostor u kome možete da sanjate, Neptunovo carstvo. Broj 10 je karta, što znači da pruža vam se mogućnost za nov početak, ali na osnovu nečega s čime ste već ovladali. Vi već imate ovladano i sada, ok, ajde sad, taj neki san koji ti nekad izgledao tako i tako, sad shvataš da tek sad možeš da radiš na njemu na neki nov način. Prateće energije jesu dream work ili rad sa snovima, podsvest i maštovitost, imaginacija. Oni koji su prepoznali kartu broj 3, vama će biti bogati snovi, vama će se iz vaše podsvesti nešto predstavljati, vama će podsvest biti uključena i ona će vam biti taj jezik, simbolike i način na koji podsvest može sada vam ponudi, bit će vam bliski i lakše ćete da razumete nego sve ono što se dešava u spoljnom svetu. Znači, ti prevodi spoljnog sveta bit će vam malo nekako čudni, to jest teže će vam biti da budete na zemlji, teže će vam biti da zadržite uzvišenu perspektivu, već na prvom mestu će vam, kada se sretnete sa podsvesnim, onda ćete početi da razumete, a zato se meni dešava to, zato se pojavljuju ti takvi ljudi, zato se odvijaju ovako stvari u svetu, ali samo da još više se povezujete sa svojim snovima, onom snom u srcu, onom što možete još da zamislite koliko još dobro može sve da bude. Ponovo se rezim za onaj video, ja ne znam zašto dolazi jako puno toga da sam adekvatno tu tematiku snimila pred ovu nedelju, da će svakome negde emotivno ga isceliti i da ćete početi da verujete u svoje snove na potpuno drugačiji način. U svakom slučaju imate priliku da počnete nešto novo, da onim što vam se bude rasvetljavalo iz sveta podsvesti, doživjet ćete potpuno drugačije. Potpuno drugačije sebe, spremnim i opremljenim da sada možete ono što vam se predstavlja u vašem maštovitom umu da zastupate, da se posvetite, da započete, da lansirate nešto ili da počnete da na neki način učite kako da to oformljavate u nešto što će biti vaš život. I sve tri karte zajedno jesu. Ovo je nedelja u kojoj ćemo sresti neki osjećaj, doživljaj naše izolovanosti ili izopštenosti, koje u stvari je naša jedinstvena priroda koju smo doneli kao to nešto što možda izgleda čudno samo onim starim standardima. I sada se pojavlja taj deo koji ćete vidjeti iz uzvišenije perspektive i shvatiti šta je ono čime tu upravo donosite te jedinstvene. Vi ne možete drugim delom sebe, osim onog što vas čini drugačijim od ostatka sveta, ali ste tu bili suviše drugačiji od ostatka sveta. Da će vam se perspektiva da ste tu jedinstveni i da je vaša misija se leži na tome,
da biste počeli iz te uzvišene perspektive u stvari da dopuštate i te neke snove i da dopuštate da i podsvest, ono još gde ste možda koristili neke maske da biste ipak bili, da maskirate taj deo sebe, jer suviše je bolno bilo da vas stalno ismevaju da ste vi drugačiji ili da vas ne prihvataju uopšte. Znači, nešto sa podsvešću gde ćete da sretnete jednu i drugu stranu, ali iz svega toga vi ćete shvatiti na koji način su vam sada bliski, jasniji, razumljiviji vaši snovi i na koji način ste vi dovoljni da od tih svojih snova gradite svoju realnost. I ovo su divne poruke, divna vodstva. Ja vam svakako za ovu nedelju želim najuzvišenije dobro. I putanju zaista divnog talasanja sa vašim emocijama odavde. Veliki pozdrav!